Sud zaseda, koleginice. Predmet broj P6 malo z povlaka 481 povlaka G6. Malo šta? Posle ćemo to. Optuženi, ustanite. Podignite ruku i ponavljajte za mnom. Za mnom. Ma ne to, nego govorit ću istinu i samo istinu i ništa osim istine. Govorit ću ništa i osim istine i samo osim istine. Slušajte pažljivo. Govorit ću istinu i samo istinu i ništa osim istine. Pa to sam ja i rekao, ko sam sudija, govorit ću istinu, očiju mi tvoji. Dobro, spustite ruku. Spustite ruku. Ma ne, vi spustite, u ostalom sedite. Dobro, ko sam sudija. Optuženi ste za ubistvo svoje žene. Yes. I vi priznajete da ste taj čin i uradili. Da ste ubili vašu suprugu, tako? Priznajem da sam je ubio. Dobro. Ja imam ovde zapisnik, odnosno vašu izjavu. Da sve tu piše crno na belo. Dobro. Ali ajte molim vas sada zbog sudskog veća ovde da svojim rečima ukratko opišete kako se dogodilo, zašto se dogodilo. Evo ovako, ko sam sudio. Ja sam onomad vrćeš, prosao nešto malo ranije i ulazim ti ja u kuće i zatiče ti svoju rođenu ženu sa mojega komšiju kreveta. Izvinite, jel može malo sporije? Molim vas, govorite malo sporije zbog prevodilaca. Onomad. Ja došao kući nešto malo ranije i ulazim u svoje rođene kuće, otključana kuća i ulazim u kujne da tražim svoju ženu. Nema mi žene. Ulazim u spavaće sobe i imam šta da vidim. Moja žena sa mojega komšiju krevet. I šta su oni radili u tom krevetu? Jebem li ga, ko sam sudio šta su oni radili. Ja samo znam da mašina za veš i dalje pokvarena. Ništa, meni puko film. Uzeo sam pištolj i ubio sam onu moju ženu, smetak u čelo, kizeca. Ubio. Dobro. Ajte da rezimiramo. Da remiziramo. Da. Znači, vi ste zatekli ženu u krevetu sa drugim čovekom i ubili ste je. Pardoniram, to nije bio drugi čovek, to je bio moj komšija. A da sam je ubio sam je. Dobro, zatekli ste suprugu sa vašim komšijom i onda ste nju ubili, jel tako? Yes. Pa dobro, neki bi možda rekli da je logičnije da ste njega ubili. Ko sam sudija. Da sam ja njeg bio, ja bi morao svaki dan da ubijam po jednog. A meni se to ne isplati.